Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju serviranja. Tako je, danas sa nama gošća koja potvrđuje onu izreku da je forma prolazna, a klasa večna, mada je ona i dalje u dobroj formi. Slađo, dobro nam došla. Bolje vas našla. Hvala vam na pozivu. Prvo pitanje, kako si, šta radiš? Evo, trenutno sam u Beogradu. Počela sam pre dva dana da treniram. Jedno dve nedelje sam napravila pauzu malo posle svega što se desilo u Subotici i tako da sam odlučila i dalje da igram. I evo već treniram kod svog trenera Šćepe privatno, tako da neke male upalice. Spremaš se za nove angažmane, verovatno. Pa da, mislim da mogu još. Da, da ova forma ostane. Ostane, da. Pa mislim da ne zaslužujem da završim karijeru ovako na pola. Na ovaj način. Na ovaj način, da. A hoćemo li pričati o tome što je bilo u Subotici, iznenada si otišla? Pa da, mislim da sam ja već dosta rekla u novinama da neke stvari stvarno ne bi volela za javnost, da što se desi u kući, da ostane u kući. Ali eto, kao što i sam naslov rekao, to neko poštovanje, neki međusobni odnosi, volja, želja, igračica, to nešto je, ja se tu nisam pronašla i mislim da u jednom trenutku nisam videla sebe, ne da im ne mogu pomoći, bila sam ja tu od velike pomoći, bila sam kapiten, ali prvi put kao kapiten da se jednostavno to sve nešto izgubilo i da nisam mogla da doprem do njih. Mislila sam da moja pomoć možda im više nije dobrodošla i da ja tu sam možda ili neki problem ili nešto, ne znam. I tako sam odlučila i da odem. Nije to baš bilo na odjednom, tako je ispalo. Skupljalo se to meni već duže vreme. Ipak sam ja profesionalac, a oni tamo možda to nisu prihvatili. I uvek mi je taj problem kad se vratim u Srbiju, što potenciram taj profesionalizam gde, ne znam, ja sam možda u njihovim godinama, gde nas Terzić Zoran to naučio sa 15-16 godina, o poštovanju, o odnosu prema igračicama, treneru. I mislim kako godine prolazi da to nestaje i da se ja tu negde već gubim sa ovoliko godina i da imam manje strpljenja. Mislim da je najviše problem u meni, iskreno, i samo sam iskrena. Ne znam, možda sam samo izgubila. Ali s obzirom na tvoju bogatu karijeru, je li ovo nešto s čime se prvi put susrećeš da se dogodilo na ovakav način? Da, nikada u životu. Prvo, ja nisam napustila klub ili odlučila da odem. Mnogo mi je žao zbog toga, ja sam se sa svim tim ljudima ostala u ekstra odnosu, svaki dan se čujemo, mene, moja deca i tako zovem uvek, vidim da mi mnogi zamere zbog tog deca, ali moram tako da ih zovem, jer sam pola njih mogla da rodim, tako me zovu mamom, Kevom, kraljicom, i čujemo se svaki dan, nedostaje mi, mislim, negde mi je bilo i žao. Meni moja najbolja drugarica Natalija kaže, posle UBA nisi pustila ni jednu suzu, kao vraćaš se za Beograd i plačeš svo vreme, kao, rekao, ne znam, znaš, neko vam ostane mnogo dragi, ta deca su stvarno divna i ja sam imala dobar odnos sa tom decom i prihvatila su to da ih i naučim, da im pomognem. Negde ostaje žal što sam, ne znam, možda nije, da sam bila više promišljena ili, kako to sada kažem, možda bi i ostala, ali sam iskrena, idem srcem i to je to. Da, a šta je sad plan, neko inostranstvo možda? Pa vidjet ćemo, otvara se to nešto od januara, sad su to neke lige koje meni nikad nisu bile interesantne, iskreno. Vidim da ta Saudijska Arabija nešto ulaže u odbojku, Egipat, evo, baš sam se čula sa Tanjom Bokan, tamo mi je ova drugarica Mira Topić. Sve su tamo, kaže, ajde dolazi, vidiš. Dobro je zezanje. Dobro je zezanje, more. I to, tako da ne znam. A za Evropu ću još da vidim. Znaš, i meni je ovo tek dve nedelje. Da, još je sveše. Neću ovako da završim. Mislim da nisam zaslužila posle svega. A jesi mogla pre početka sezone uopšte da imaš u malom mozgu da ćeš opet da tražiš inostrani angažman? Jao, ne. U stvari, ja sam prestala da igram odbojku. Posle UBA, stvarno, bila sam u pregovorima sa Zvezdom. Skoro cijelo leto i nismo uspjeli da se dogovorimo. I to mi je negdje bila želja, da sam počela da se vratim, ali nismo se dogovorili. I onda pozivi Subotice, mogu da kažem da je bila dobra novčana ponuda. I onda sam je rekla, dobro Slake, ako već u Srbiji možeš da zaradiš još neki novac, ajde. Mislim da sam prvi put u životu izabrala novac za svoje 25 godina. I da mi je to prevagnulo da odem u Suboticu, evo, najiskrenije. Da, ali taj ekipa neka sa Sarom Klisurom, sa tobom, je bila projektovana za
da igrate neku ozbiljnu rolu tu u ligi, tako? Pa kako ne, mislim, Sara Klisura je dovedena kao jako pojačanje i već sa njom, to je se, počele su stvari da se, da idu na bolje. Žao mi, na primjer, trenera Saleta Nedeljkovića, čovjek dao sve od sebe, stvarno, on je, ja kažem, bukvalno smo mumi namestili otkaz i bilo mi je žao i rekla sam mu to, jednostavno čovjek, nije se pogubio tu čovjek koliko već je trener, ja mislim da nije imao rješenje. I sad, kad se nekako ne postavite na početku kako treba, ili, na primjer, ja imam taj problem uvijek kad sam u Srbiji, dobijem neki veći autoritet od trenera. To meni sestra moja kaže, pošto ona ima tri sina, kao, ali ti samo razgovaraš, kao, znaš, ti mnogo pričaš, ti si onako više diplomatski. I nekako onda tako, evo, kad god sam u Srbiji, dobijem taj neki veći autoritet od trenera, tako se postavim i onda, znaš, onda ti zamere. Mnogi onda uvek imaju dva policajca, jedan dobar, jedan loš, vi ono loše ispravljate za njih i onda ja uvijek budem taj loš policajac, a oni se budu dobri. Ali dobro, ali tebi je ta uloga inače, mislim, prija i nekako nije nametnuta jer si i lider i najbolji si igrač i u većini klubova u kojima si bio. Da, i toliko toga si prošla do sada, mislim, ko će ih naučiti. Pa naravno, ali vidim da nekim ljudima i to smeta. Kad ja dođem tu u neki klub i sad tako me svi predstave, tako ja dajem izjave i svaku svoju objavu jako dobro razmislim šta ću da napišem, svaka moja reč ima veliku težinu, gde pokušavam da neko, ne moraju se svi to da čitaju i kako ću da protumače i stvarno dođem nekog nešto da naučim. Ali vidim da s godinama, i pogotovo u Srbiji, da to mnogima smeta. Da niko, da sve što dobro kažem ili uradim, da drugačije to shvataju. Bukvalno kao kritiku, kao, i onda sam shvatila da, a kad se učutim, to je najveći problem, a to sam uradila u Subotici i kad prestanem da pričam i da govorim, mislim da sam ja tu negdje bila izgubila sebe. Ali jednostavno neko neće vašu pomoć i zašto bi se ja nametnula nekome, gurala svoju karijeru, svoje ime, ako vi nećete vam neko pomogne. Da, a taj odnos sa devojkama, pričala si ti o tome kako se postaviš kao mama i mi jednom si rekla da si stroga. Ja uvek, kad je prvi sastanak, okupljanje, prvo naravno priča predstavnik kluba, trener i onda kao kapiten, to mi je prva rečenica i stvarno sam stroga. Ali stroga sam u terenu. Ja sam njima i u terenu i drugarica i prijateljica i mama i mislim da ne smemo da mešamo odnose slačionice privatne i teren. Meni su u terenu svi isti, retko mi koji ima neke povlastice i sigurno da ima uvek neko ko vam više prija, ne prija. Ja sam iskrena, ja to tako pokažem. Znaš, ali jesam, stroga sam. Ali ne proveravaš im knjižice, ono, donosite knjižice iz škole da ne, proveravaš. Ne, nisam još. Nisi još gledala. Nije da to je došlo. Ja, jednom je samo Baltić, Dragutin, kad smo bili u vizuri, to je jedino što sam uradila i što nije mi bilo drago, to bila sam taj zadatak. Putovali smo, ja mislim, negde na neki turnir, Bajna Bašta. I stali smo na pauzu i ja sam kasnila ko oca i ja. Nešto sam dok ja izađem iz autobusa, da li sam spavala onako mrzovoljna. I ulazim u restoran i mi samo mi je Dragutin ovako prstom, Erić, to je on. Ja sam rekla, kaže, kome god vidiš telefon na stolu, kesa i sve telefone. Znači, ja kako sam ušla, svima su telefoni bili u rukama. Normalno. I on je meni kupi, i ja kažem, Balta, ne kažu, meni sve telefone pokupi, ali koca, ja koca je u kombiju, meni je telefon bio u torbici, ona ne, mislim da je zaboravila telefon u kombiju, svima smo oduzeli telefone, samo smo koca i ja ostale s telefonom. To je bio pakao, to je bilo plakanje. Sećam se, mala Zlatko, Sara Lozo, zovi sve mame, tate, da su tu. I stvarno im nije vratio telefon. A čekaj, do kraja turnira im... Ne, nije im vratio im je telefon, tek ja mislim uveče, posle večere. Da, e to mi je bilo najteže što sam morala da uradim, ali sam zato dala svoj telefon u svojoj sobi, sve su dolazile. Da mogu se javiti. Da mogu da se javiti, mislim bile su mlade. Ja mislim da mi je to najteže bilo da uradim, ali ja sam morala uvek da ispunjavam želje trenera i to ono što sam malo pre rekla. Dobar i loš policajac. Ja uvek budem taj loš policajac i te neke loše stvari moram ja da im govorim, prenosim. Tebi će lakše oprostiti. Pa, kako kad?
Ne znam. Znaš, mislim, nisam laka, teška sam. Prošla sam dosta, koliko već igram, 20, ajde, ne puni 5 godina. Stvarno sam dosta prošla i ništa nisam radila sa nekom lošom namjerom. Stvarno mi je uvijek želja bila da pomognem, da ih naučim, ali eto. Da, pomenula si malo pre te neke principe kojima je vas Zoran Terzić naučio, ti si tad bila izuzetno mlada u Crvenoj zvezdi. Koliko se sad generacije razlikuju? Jako puno. Dosta. Ne znam. 1000000%. Ja sam koliko imala? 16 godina? Da. Pa sve. Ne znam. Mi jako Terze nisam smela da imam pramenove na kosi. Da, izbačena sam s treninga i kad se prefarbaš, vrati se na trening i tako je bilo. Mislim, mogu da kažem da je bio strog, ali hvala mu. Mislim da ja nikad ne bi bila ovo što sam danas, da nije bilo njega i ta naša generacija 8-3, mislim da smo najuspešnije, da ne bi bile takve. Da ne bi tad pobedile to veliko Užice, devojke koje su bile starije od nas po par godina i mnogo se razlikuje. I žao mi je što danas i treneri i klubovi nemaju taj odnos, ne postave se svi tako da, vaspitanje ide od kuće i to je mnogo bitno. Ja znam da sam ja prepuštena Terziću i da moj otac rekao, ne zanima me, ti si sad tata, da, ma ne, nemoj da me zoveš, vratiš je kući, vrati je. I bukvalno u njemu sam videla negdje i oca, tata mi rekao, mene ne zoveš, ti imaš trenera, šta god da uradiš, ne zanima me. Mislim da su roditelji isto danas da dosta greše, mene moj tata pustio u Beograd jedva, i onda je rekao, ok, pustit ću te, njemu na odgovornost, onako te jednom nazove, što znači da dolazim po tebe, da ideš kući, a sve u njegovim rukama i tako da. I moji roditelji su rekli, ok, budi strog, budi pravičan, izvedi je na pravi put i da sad je skroz drugačije. Mislim i u roditeljstvu i u velikim ambicijama. Mi tad nismo imali ambicije, ko je znao da ćemo mi tad biti, ne znam, prvaci Jugoslavije, da ćemo početi sa tom reprezentacijom od početka, od nule, od predkvalifikacija i da će sad ženska odbojka da bude ovo što je bila, da ćemo napuniti, ne znam, Šumice sa ne znam koliko hiljada delija, ostajale, ne znam koliko stotina je ostalo ispred Šumica, da se video BIM pravio ispred Šumica, to niko nije očekivao, nismo ni slutili. I napravili smo stvarno veliki bum tad u Beogradu, što se tiče odbojke. Pa i generalno za žensku odbojku. Jesmo. No. Mislim da smo mi baš bila ta generacija koja je napravila početak. Kada je sve krenulo. A sa koliko godina dolaziš u Beograd? Pa 16, tako. Sa 16 godina si bila predata Terezi. Skroz. Predata na... ne veru, što? Te 4 godine vidi... Ja mislim da nije bio dan da nisam pustila suzu. Ali tad sam pisala neke dnevnike, valjda je tad bilo to popularno. I ja mislim da je meni tad papir sve trpeo, sam ja onako karakterno jaka. Ne volim da pokažem emocije i suze, ali mislim da je dosta tu ispisano i da ima svega. Ja to taman za knjigu će koristiti. Da, mislim da, dosta. Mnogo priča. Da. Da, vratit ćemo se malo kasnije na te tvoje početke. Hajde malo o UB-u da pričamo, kako si uopšte došla u UB i to kao korektor si stigla. Nije ti strana pozicija. Pa možda ćeš i sad kao i korektor dođeš u inostranstvo. Pa da, vidiš. Da. Mogla bi. Opet. Aj sad mogu da pričam, izgubila sam tatu, ja sam imala u Kini tešku povredu, pukli su mi prednji ukršteni i tad sam bukvalno u dan saznala da mi je tata boluje od raka i nisam htjela nekako da on to sazna jer nije voleo nikad ni jednu moju povredu i bila sam jako daleko, 10.000 km udaljena. Ja sam stvarno nesrećnim slučajem se povredila. I radili smo blok, sećam se, igramo protiv Žu. Tu brzinu, pošto smo meni u Kini, sam igrala protiv muškaraca. Znači, druga postava su tri momka ozbiljna, jedan srednjak, jedan korektor, jedan primač, koji su meni bili u bloku. Znači, nama bukvalno druga postava je bila pozadi u odbrani, protiv tri muškarca igrate konstantno i to su brzine tih lopti. I ja sam iz pola koraka sam morala da stignem tu loptu u četiri, jer žena
puca bukvalno almu u četvorku. Ja sam to prvi put uradila i kao svi kao slaki, slaki, moja rekao, i znate ono, daj još jednom. I to jednom, nešto su oni na kineskom, ja nisam naravno razumela, ali prevodioca imate bukvalno kraj sebe 24 mm-hmm. sata. I da to prepostavljam da su rekli, pazi lopta, i devojčica, ova neka klinkica, ispod mreže krenula meni tu loptu da uzme, ja sam skočila na nju. I baš sam onako nesrećnu povredu imala i tu sam ostala i krila sam to samo zbog oca. Jer znam da nisam htjela da saznam u tom trenutku kad saznamo da boluje od raka. I onda sam se vratila, ja njega na hemoterapiju ne zna, ja idem u VIP da se oporavljam. Znači godinu i pol dana života ti ne vreš na točkovima, pritom se oporavljam. Sve uredno, opet treniram sa Šćepom, korona, nikome neće primiti u klub, da ne ulazim sa strane. I završava se, on negde pre smrti je video da sam ja žrtvovala bukvalno godinu dana svog života i bukvalno mi kaže, obećaj mi da ćeš igrati još. Ja kažem, tu mu obećam. I teško sam ja podnijela gubitak svog oca, posle oca tri njegova rođena brata su umrla za njim bukvalno mjesec dana. Mislim, ta godina 21. ne ponovila se nikad, ne desila se nikome, a ne ponovila, meni ne može ni da se ponovi. I ja sam, tad mene zove Stevan Ljubičić u maju da idem kod njega u Blaž. I ja kažem, nemo, nisam spremna, ni psihički, već drugi stric umire, treći stric, to samo se ređa. U avgustu me zove Nešić da idem kod njega u Izrael. Ma, nisam ja ni psihički, ni sa glavom, niti sam trenirala. Znaš, sve sam nešto na pola, tamo i ovamo. I ništa. I prođe nova godina i ja nešto počnem malo da izlazim, da se družim sa ljudima. Znaš, povukla sam se od svega. I zove me jedan trener i pita me, i počinje već da malo da igram i treniram odbojku u Radniku u Bijeljini. I on meni kaže, Slaki, pa ti planiraš da igraš? Ako, da, reko. Kaže on, a gde? Pa reko, pa ko da mene sad čekaju svi, razumeš? Ja sad razmišljam, sve te mese, neću tamo, neću ovamo, neću to, sad ću ja. I on meni kaže kao, a gde planiraš? Ma evo, sad će mene neko da zove. Kao sad što si me pitao, ti opet poziv za inostranstvo. I on me kaže, da, Slaki, 15. januar. Svi prelazni rokovi su gotovi. Ja rekao, molim. Ja nikad nisam imala tu situaciju, ni znam kad su prelazni rokovi. Tad prvi put saznajem da stvarno do 1. januara su za Evropu. Ima one medical kao Joker. I Srbija je bila otvorena do 28. I zovemo Ljubičića, međutim njima je petak je bio taj 15. Njima je bio u Rumuniji taj dan gotov. Prelazni rok i ja kažem, dobro, ostaje ti Srbija. I Vesna Čitakuć mi zove da dođem kod nje u Užice, ja kažem, Kevu, nema šanse. Keva mi je sama, daleko je, mislim, stvarno ću, ajde, molim te, uvedi me u prvu ligu, ja kažem, Kevo, ne mogu. Ne mogu ni zbog mame, ni zbog situacije, hoću da budem bliže, trenutno ne mogu. Ne mogu iskreno da igram drugu ligu. Nemoj da, mislim, mi smo dobre drugarice, ali nemoj da se ljutiš na mene. I ona meni dođe i kaže, u Ubu treba korektor. Ja rekao, okay, ma kaže, ajde, Slaki, igrala si u Vizuri. Ja rekao, koji korektor sad? I tako je bilo. Ja zovem Marijanu. I ona mi rekla, zovem Marijanu. Nazovem Marijanu. Stvarno brzo se dogovorimo. Dođem na Ub kao korektor. Imala sam vatreno krštenje sa Koneljanom. Da. Sa jednim, dva treningom. I sećam se, posle prvog seta, nema šanse, diže meni jakša, ma ja ne mogu prođem, katastrofa, blamiram se, nisam spremna, znači nisi u formi, ne mogu skočim. I posle prvog seta mi smo se sve skupile i ja sam rekla, vidite, ja sam od sada Božena Mečka, znači navijam, podržavam se, ko jakša ne diže mi lopte, se ne blamiram se, brate, prvak sveta, znači ne mogu, znači nisam mogla loptu spustim na teren, razumeš, rekao, ja ću sada vas zabavljam kao Božena Mečkica, dižem atmosferu, energiju i tako je bilo. Ali dobro smo na kraju, posle ta dva seta, valjda smo se nasmijali, neku energiju sam unela i opustila, da. Opustila pa, malo. Da, i bilo je dobro, igrali smo egali na kraju sa njima, nije bilo loše. E, to je moje korektor izdanje u Ubu. Ali onda si igrala na svoje pozicije, tako? Pa vratila sam se, ja sećam se Ljilja i ja nešto pričam, ovako sedimo i nešto naši srednjaci. Ja kažem, kako ne skoči, što ne uradi to, što ovo. Ona me kaže, pa ti igrala srednjaka, reku, mislim, što da ne bi, to je moja pozicija, znam da sam dobra u tome, bolja nego na poziciji korektora.
i u Maxi, u Ljilja, Marijana Boričić i ja se dogovorimo da ja, da. U prodavnici. U prodavnici. Ja i Ljilja sad kao to saopštimo Marijani. I sećam se ide Ljilja za njom u, traži po Maxi, onako mali je ovaj Maxi na Ubu. I ona kaže, ok, ajde, što da ne, ajde da probamo. I Marijana se razboli. Neki virus, nešto, i nije dolazila cijele te nedelje ovaj, na trening. I ja pitam Lesi, ja se čuo sa Marijanom, rekao, mislim da ću preći na, na vratice na srednjaka. Kaže, ništa mi nije rekla Maki. Dobro, ajde, ja sad celu tu nedelju igram korektora. I Marijana se vraća u petak, kreće polufinale s Lajkovci. I negde pred kraj treninga kaže, Slaki, hoćemo malo da probamo. Rekao, ajde. I bukvalno 10-15 minuta pred kraj ja stanem na srednjaka i ja to naravno odradim top i ništa, završi se trening. Kreće sutra Lajkovac, niko meni ništa i samo čuješ Marijanu, ide postava, Alex od, Slaki do. Ja kažem, jel, ona je rekla Slaki. Kaže, Jakša, dobre, znaš, magio, idemo, igraš, znaš, ono. I dobro, i na kraju ispalo je stvarno super. Ja sam igrala i play-off i finale na poziciji srednjeg blokera, ono što ja stvarno znam da radim i u čemu sam najbolja. Da, i sa Ubom si osvojila i kup prošle godine. Jesmo, igrala da. Ste, to je prošle sezone, to je kalendarski i, ova godina, da. I igrala ste finale. Sa dve godine za redom da. I da, nisam osvojila. Nije se, mislim, da. Nije se dalo. Da. Dobro, ali imaš makar titula u karijeri. Uf, imam dosta. Evo ga ovaj kup. Imam dosta, da. Evo, bilo je teško jako. Nije bilo lako. Pogotovo posle 2-0 i bilo je teško. Mene je tad, ne znam šta me je bolo, koleno, da, tad sam trebala da primim ovaj, onu injekciju hrskavica. Pa ja ne znam ni kako ovoliko godina trajem. Da mi nešto nije. Mislim kad bi otišla. Pa dobro, ali dobro, svaka čast, držiš se i dalje. Dobro je, znaš ono, ali ovaj, vidi, najteže mi padaju jutro, nema šanse. Ujutro, ne mogu. Mada sad evo, Šćepa ovaj, kao ovaj, jutros mi kaže, mislim da ono tvoje, da ne možeš ujutro da treniraš, pokazala si mi drugačije. Ja kažem, dobro, sad sam primorana, sad nemam izbora i onda stvarno se trudim da se skoncentrišem, ali jutro mi jako teško padaju. I ne mogu da se, kad bi mogla da me ubaci u neko odelo, da se zagrejem. To mi najteže, majke, najteže mi to pada, da se istegnem, pripremim za trening, da se razgibam i to. Kad bi to mogla ti 20 minuta da nemam, ono, do 50. Lagano. Da. Majke, to mi najteže pada. A to mi je Vesna rekla, sećate se kada je ona igrala u Zvezdi, a ja sam u Vizuri, koja je to godina bila, 15. 16. Ona je tad došla u Zvezdu. Pa tako je, jeste vratila da. Se te jedne sezone. I ona mi to tad rekla, kaže, ma daj, pre rekao, Kelo, mi smo, znaš, i ona je isto žena uvijek bila jaka i građena, ne, ličim dosta na nju. Ma kaže, ona, vidjet ćeš. Rekao, ma dek, evo igram još godinu, dve, kad i to je to. Ja još... Kaže, ono, produžila si. Ja još osam. Pa dobro, možda bi ti onda upravo i ta Saudijska Arabija najviše odgovarala. Ja mislim, se tamo nešto ne trenira previše. Pa ja mislim da je to i neka liga. Da. Ne znam. Da je... ne znam. Nema možda... izazova. Pa, ako ne budem imala ovaj izbora, nije mi strano da odem, ali možda bi nešto... Mislim da mogu još dosta da pokažem da sam stvarno još dobra. To sam pokazala i sa prvi par kola ovaj, ovde u Subotici, da ono, i dalje pravim po 18-16 poena, tako. Mislim da mogu da u nekim još boljim ligama igram, nekim jačim klubima. A Saudijska Arabija, ajde, nego ostane neko... To na kraju karijere. Plan B. To na kraju karijere, znaš ono. Da, a ne razmišljaš sada o kraju? Ne. Razočarala se, jesam bila, ali to me, evo vidiš, dve nedelje... Ne, vratila sam se. Volim, stvarno volim. Evo i danas, ono, s takvim... drago mi kad tako neko, ovaj, pošto je individualno ko Šćepe, ima njih 4-5 ovaj, stvarno mlade dece, 2008-2009. To je već stvarno mlado i kad kaže, evo vidite, ženu od 40 godina, kako trenira, samo je slušajte šta priča, koliko je samokritična, koliko nađe sa sebi svaku grešku, ja samo nešto, jao, nemoj, ne skači, gde si pošla, znaš, ja to samo sa sobom, i kao samo je slušajte šta priča. I drago mi je kad tako neki trener mi kaže sa toliko godina kako sam ja danas dobro trenirala i da neko to treba da gleda i da uči od mene i vidim sa 40 godina jutros da stvarno mogu još, ovaj, još da igram.
Da, evo, pričali smo o tom odlasku u inostranstvu, ti si imala zanimljiva iskustva u najmanju ruku, da tako kažem, tokom karijere. Hajde, spominjali smo tu Kinu, kako ti je bilo tamo, to je potpuno druga kultura. Evo, vidi, ja sam pričala i sa Sarom i Tijanom i sa svima, meni je bilo top. U stvari, ja gde god sam da otišla, meni je bilo super. I ja posle one Rusije, onog, one moje deportacije, i posle toga kad sam se vratila, meni je bilo top. Jednostavno dođem, ja sam profesionalac, volim odbojku, Kina mi je skroz druga dimenzija. Ja sam volela tu odbojku, jer je brza odbojka. Mm-hmm. Ja ovde sad imam problem, u Srbiji sam imala problem, dođem ranije. Kao, ti si srednjak, ne, čekaj. Ja rekao, ne, ti dođeš jako brzo, znaš, i ona rekao, ali, valjda je to posao srednjaka. I onda sad tamo kad sam otišla u Kinu, to su lopte brze, kontre, idealne. E onda mi je trener, da, to je bilo jako zanimljivo, otišla sam po vizu, vratila sam se i odmah, bukvalno iz aviona na teren i ovaj njihov kapitan reprezentacije, kako se zove, zaboravila sam sad već ime, najbolji dizač sveta mi je bila dizač i prvu loptu je ono tek s puta, razlika 80 sati, prvi trening došla, ne znam, jedva stojim na nogama. Vrti se oko tebe sala, vjerojatno. Vidi, ali moraš ti na trening. To što sam ja došla, ostavila stvari, vozila se, razlika. Ja prvu loptu, onako nešto lagano, znaš. I drugu isto. Sam čuješ, trči ovaj prevodilac. Rekao, šta je sad pita, kaže trener, kao šta nije u redu sa loptom? Ja kažem, ne, rekao, sve super, mislim, šta nije u redu, žena proglašena pre par meseci za najboljeg dizača sveta. Ja rekao, ne, sve u redu, kažu, ćeš višu, nižu, odmah je on nju tu postavio da vidimo šta, meni to ne odgovara. Ja kažem, ne, rekao, malo sam umorna od puta, rekao, rekao, malo rame da zagrijem, rekao, da odmah ne forsiram, kaže meni. Ne, svaku loptu u 3 metra, zato si došla ovde. Ja sam rekao, jes, skoči. I to je to. Da, i to je to. Mi igramo jako dobro odbranu, pardon, i on mi je rekao, ti si došla ovde da zakucavaš loptu u 3 metra i to je tvoj posao. Kako, nema to, plasiraš onu loptu, ne. Pa ludo iskustvo. Meni je žao što sam se povredila, što nisam ostala s njima do kraja, Mamadova je bila sa mnom. Bilo mi je ludo iskustvo, ja ono, prvi put u životu ugovor imam da u stavku ugovoru nema slobodno kretanja. Nema slobodno kretanje. Da, nisam imala slobodno kretanje. A u kom si gradu bila? Shenyangu, Baiyuzhan, provincija Liaoning. Ako ti što znaš. Da. To je bukvalno sever sa Severnom Korejom. Da, ne znam, to oni imaju grad, pa provinciju, pa selo neko. Da, zapamtila sam. Pa dobro, je bilo mesta gde si mogla da... Ne. Nama je gazda bio vlasnik svih ogromnih hotela, bolnica po Kini. Imali smo u sklopu taj hotel gde smo tu ručale, doručkovale, a mi smo živele ogromno, ne znam, prostranstvo tog hotela kao stanovi koji su bili prelepi. Tu sam imala i bazen u sklopu stana i tu smo bili. Ništa. Ja sam prvi dan došla, znaš, putuješ, šta je mogu sa da spakujem u 20 kilograma? Ništa. I sad trebaš ceo život i ceo žensko. Znači, odmah problem. I nisam ponela ni peškir, ni kupku. Rekao, ajde, to mi zauzima prostor. Rekao, uvek kupim to kad dođem negde. Ja prvi dan dolazim, nemam ništa. I ja kažem, jel bi ja mogla do prodavnice? Rekao, da, trebaju mi stvari, nemam ništa. I ide prevodilac, vraća se, kao, ne može. Ja rekao, što? Sve što ti je neophodno napiše na papir, kao kupit će ti neko i doneće ti u stan. I tako je bilo. Tako je bilo sve vreme dok si bila tamo. Da. Znači, tebi je bilo u suštini kretnja od hotela do treninga nazad, utakmice i to je to. I to sam imala stavku ugovora. Baš i imala sam da mi prvi put u životu ne može niko doći. U zagradi. Porodica, mama, tata, sestra, brat, zatvorena zagrada, nova zagrada, muž, dečko, deca. I životinje kao. Neverovatno, ovo prvi put čujem iskreno ti kažem. Baš mi je ugovor. Pa kao da si igrala u Severnoj Koreji, a ne u Kini. Blizu smo bili na granici. Delila je samo granica, da. I prvi put sam imala, ako se povredim, da gubim ugovor.
I to sam imala. Mislim da mi je ugovor bio baš težak. Ili možda je taj klub. Pričala sam i sa Tijanom, i sa Klisurom, i Akšom. Kod njih je bilo skroz drugačije. Valjda zovu ga srpskim klubom i kod njih je bilo sve drugačije. Kod mene prerigorozno bilo. Ali meni je opet bilo okej. Ja sam to prihvatila. Prva sam, znači dobro sam ja pročitala ugovor i rekla sam, ma idem u kinu, što da ne, aj probam. Kako si tamo igrao odbojka? A jel pored tebe bio još neki stranac ili si bio? Mamadova. Mamadova, da. I posle će dovesti, kad sam se ja povredila u Sonju, Amerikanku, na mestu primača, ili se neka kineskinja povredila i... A sa Mamadovom si igrala i ranije, da, tako? U Voleru. Da. I srele smo se, ne znam, posle koliko godina. I ona isto, je li dalje ili je završila karijeru? Ona je posle te Kine... Ja sam trebala da idem za, već sam imala ugovor za idem Tajvan, baš me povreda ono, i tog ugovora i posle trebala sam da idem na Tajvan kod baš Moce. U stvari on je bio selektor muške reprezentacije, ali je teo da mene stavi u tu žensku. I u stvari bili su dobri ugovori, mislim da su mi to bili najveći ugovori u karijeri, ali eto nije mi se dalo. A ona je potpisala, isto vreme smo, jer morate pre tog januara. Ona je tada otišla za, je li Indoneziju? Ja mislim da je otišla u Indoneziju. Da, pročitala sam negde da znaš dosta jezika pa. I da kad odeš u neku sredinu novu, lako se prilagodiš, kako da. To u Kini zvučalo. Ne, Mamadovo i ja smo na srpskom, pošto dobro priča srpski, ali prevodilac bukvalno samo nije spavala sa nama. To mi je žao, žao mi što nisam mogla s devojkama da pričam. Da se zezam, da... mi smo se smijali, ja sam svima bila draga i na kraju su oni odlučili, jer kad sam se ja povredila, to gubite ugovor, nisu trebali čak ni operaciju da mi plate, ni osiguranje nisam imala, ali su me svi zagotivili i platili su na kraju operaciju. U stvari mogla sam biram. Rekli su, ćeš Ameriku, Kinu, hoćeš da se vratiš kući. Ja rekao, majde im kako, rekao, Kinezi operišu. Majke mi odlučim, rekao, ajde nek me oni operišu. I sad otišla sam sa... teme, izvini, molim te. I žao mi što nisu pričale. Ni hello, ni goodbye, možda nešto pored mene i mamadove, eto, da su naučile hi, stvarno ne pričaju nijedan. Žao mi ovih, dosta mi je bilo reprezentativke, znači vi ste već otišli iz Kine, napustile ste Kinu, ali ne znaju ništa. I mentalitetom su zatvoreni od naših devojaka, je li tako? Kako ne. Da. Meni bukvalno, ja kad sam došla prvi put, ne znam šta je bilo to nešto, da li ćeš ti da se odbraniš neku dobru odmah. Svi staju i svi tapšu. I taj aplauz traje, to je sad. Znaš, ne znam, nije sad minuta, ali to traje šta god da uradiš, poklone se, bukvalno nose ti, meni je bilo neprijatno, ove mlađe, žao mi je zbog tih mlađih, jer su one dolazili, nama nosile torbe, vodu, vruću vodu sam pila u Kini, to isto. Greju vodu u onim termosima, pa nam sipaju protein. U toku treninga greju vodu? Da, i prije pila sam vruću vodu. A šta je razlog? Pa oni tako misle to dobro za zdravlje i kad je telo ti toliko toplo da treba se pije vruća voda. A vruća voda. Ja sam prvi put. Mislim, to je takav ugovor bio, da, bilo i... A da, imala sam i stavku ugovora, ako slučajno uvrediš, povrediš ili nešto kuća i vraćaš novac. Ja sam stvarno smo se trudile da nikakvu gestikulaciju, da ništa ne uradim, kao što je meni bilo to kad sam uzela tu vrelu vodu. Ja sam bukvalno krenula da ispljunem, nisam navikla, pijem stvarno vrelu vodu i oni su odmah trče oko tebe i kao, šta nije u redu? Ja kažem, vruća je voda, kao, pa to tako treba, pa odmah dolazi doktor da on meni to objasni. Skroz su drugačiji od nas. I sad pijem toplu vodu. Majke mi. Ne pijem vruću. Navikla sam. Ja sam mesecima pila, neko ti greje vodu. I tako sam se navikla. Super. Da. A spomenula si sada i tu Rusiju i taj slučaj deportacije. Šta je tu bilo? Ja se sećam, bilo je u svim medijima. Jo, jeste, da. Vidi, greška jednog čoveka u administraciji koji, ne znam, je mislio da Srbi mogu ostati u Rusiji. Mislim, mi smo se posle kao klub vadili na sudu sa tim, ali nije uspjelo. 40 kao jedan dan, a kao oni nisu znali da je to 30 dana. E sad, to je bio problem. I, mislim, meni odmah, hapšenje, suđenje. Kucaju na vrata. Ne, ja krećem za Beograd. Ja sam imala da moraju da me puste u decembru ili januaru da posetim svog doktora
ja sam imala tu ugovoru i ja sam posle ne znam koliko odigrala sam za mesec dana, ja ne znam, 10 utakmica, to je ludnica u Rusiji, igranja i bukvalno budeš u Moskva, ostaneš po 10-15 dana, ali ti se ne isplati kući vraćati zbog zona, zbog aviona. I ja sam iz Moskve, igrali smo, ne znam, da li sa Odincovom, ne mogu se setim, ja sam bukvalno odmah na aerodrom, sutradan i mene su tu, ja sam krenula kući, tu su oni mene uhvatili. Da. Ne, vero, što je bilo zvanje advokati. I bilo mi je strašno, zato što ja dođem prvi put u životu, kupim neku bundu, znaš, nešto malo para, si dobio, znaš, u Rusiji, dobri ugovor, kunevam se, ajde, tamo neko sniženje, ali to je skitka, ide kako kod nas 30%, ono, 70, 80, i sećam se, zovem ja mamu, pa kaže, ma keva kupi, reko, ma ajde, ma i prsluk, ma reko i prsluk. I sad ja vidim da ja u Rusiji živim, relacija sala, kuća, ne ideš nigde, sneg je do, ono, kolena, ne autom, ne voziš auto, ili ne možeš, hodaš, jedva hodaš po onom ledu i snegu, reko, vidim ja tu bundu, kao rešenje. Ne, neću nositi ja to. Nećeš nositi. Ja odlučim tu bundu da... Radiš kuće. Vratim kuće. I kad su oni mene, znači, hapšenje, tu pritvor neki u neku kancelariju ja, i ovako, znaš. I sad oni nisu znali da ja pričam ruski. I ja sad čekam, meni niko ne dolazi, ja sam sama, već imala sam još telefon kod sebe. I u jednom dolazi neki čovek, vamo tamo i dve žene, ono, obučene, policija, sve. Ja ovako vidim ja svoju torbu. Znaš, ono već. I unose i kaže meni čovek, kao sad ćete da krenete sa nama. Ja kažem, ma gde ja idem, kao samo idete za nama. Ja kažem, da ja sam već umeđu vremenu zvala klub, ovo, ono. I meni su nekog prijatelja sam zvala u Rusiji. On mi je poslao advokata, jer ga je pre našao nego klub. I ja tamo pritvor, ulazim, njih dve, glavni taj, da li je načelnik, šta, tu. Ja sedim, nema meni telefon, uzet, slušam ja njih, a ja sam ruski naučila u voleru. Kako voler? Pa, zato što mi je gazda bio Rus. Stasija Kobi, nama je ono, oficijalni jezik bio ruski. Da, za nas Srpkinje je to, pošto Amerikanke nisu mogle da nauče, nama je bilo pod obavezno. I pričam ruski, to sam imala probleme kada je bilo suđenje zbog što je rusko. Ja čekam da oni mene vrate telefon, vidim ja, gledaju od mene. Bilo je tu svakakve reči, ne bi sad da izgovorim, slušam ja njih, vidim ono bundu na sebi, što je poneso. Znači, gledaju oni mene, plavuša, bunda, znaš, svašta su oni rekli iskreno. Ja čekam da mi vrate telefon. I u jednom trenutku od meni vraća telefon i ja zadnju sliku na Instagramu, ja na servisu ovako. Ja sad kažem, ja nisam to, rekao, ja sam igračica, rekao, Proton Saratov. I oni kao, kao pričate ruski, rekao, kao, razumeli pričam ste sve da i razumem. I oni kao, ja kao, izvinite, kao, i rekao, jel bi ja mogla malo pijem vode, nešto, ja sad već krećem da pričam s njima, kao, da, naravno, i sad oni vide da sam ja odbojkašica i... I tad su mi dali da jedem, pustili su me da izađem napolje, da pijem vode i čekam advokata. I onda su me, nisu me u klasičan tamo kao zatvor i to, nek sam ja eto u toj njihovoj maloj stanici čekala svog advokata do 11, jer je Moskva gužva. Došao je ne znam posle koliko sati i onda kao ne idem u zatvor, pritvor, dogovorimo se da idem u hotel pored. A ako u 7 ujutru zakasnem i minut, smatraće se poternicom. Ja kakvom poternicu, ja zovem advokata u 6, znači da smo na aerodromu. Kaže, ne, slaki, tu nam je 5 metara hodom, vas druže, u 6 sam ja tamo, ti kad dođeš. Ne. I onda jedan dan dolazim na to prvo suđenje, opet ja ona bunda. Sudinica, znači ruskinju lepu kad vidite, i to ono, meni kao ženi ovako, vilica. I ja sam tu i ide, ona šeta se, znaš, gore dole, ja čekam svoje suđenje, čekam i samo ništa. A idem, policija me kupi, advokat je u autu pored, ja sam u policijskom autu, on me vozi i tek se sa advokatom, znači srećem kad stignete u sudnici.
I mi vamo, ja kažem, gde je, šta je, zašto nas ne prima, to je bilo jutro, ovo već 3-4 sata, izlazi gospođa, ovako me pogleda i kaže, e, umorna sam, ne mogu više, dođite sutra. I rekao, ne, neko se zaseza sa mnom. Skrivena kamera. Majke mi, i tako je bilo, vraćaj se opet u taj hotel, sutra dolazi neka žena, policajka, ona je bila super, ispričala smo se, znaš kako nam je baš bila dobro, vraćaj se na to, na suđenje i sad ja u sudnici i ona kaže, ja opet sam nešto zauzeta, sve ona nešto u nekoj brzini, to su štikle ovolike prelepa, znači žena sa onom mantijama, stvarno ono prvi put u život sam ušla u sudnicu, ja nisam znala, ne znam, nije isto kao kod nas u Srbiji, ali u Rusiji sve one mantije, ono, sve. I ona kaže kao, nemam puno vremena, ajde kao dva suđenja ćemo odjedno. Kaže meni advokat, ajde uđi i kažu, vi ćete sesti tu. A iza mene u sudnici rešetke, kune vam se. Znači, stvarno u sudnici ovako rešetke, kao mala ćelija. I ulazi lik sa lisicama, vode ga dvojica. Znači, ja ovako gledam i sprovode ga u tu malu ćeliju u sudnici i zatvaraju ga. Da, i sad konstantno, kao prvo ću ja, pa ide on. I sad ja, znaš, mogu se skoncentrišati svo vreme onim lisicama, udara od one, znaš, one rešetke, to je buka, zvukovi. Ja se okrenem, on neke gestikulacije vrišti, dere se na kolena i ja kažem, gospode, bože, šta sam ja doživjela u životu, da? I mi ustaje, ja rekao, samo ovo da mi prođe, konstantno je on tu, tu su dva pandura, ko njega opomenu, ali ne možeš, ti vidiš da čovjek nije normalan. Ma nije meni suđenje trajalo, makar ja. I sad kao odbrana naša, ide moj advokat, brani se to ovoliko papira, to je klub, sve napravio. Kaže ona, dobro, kaže ona meni, a gde vama prevodilac? I ja kažem, ona je rekao, znam ruski. Kaže ona meni, za 40 dana znate ruski? I ja kažem, ne, rekao, ja sam igrala dugo u Voleru, pričali smo ruski, sličan je srpskom. Kaže, ovako, kako se zove? Da. Čekić, 5 godina, znači, zabrane i momentalna deportacija. Samo je onaj Čekić ovako, posle mog. posle, kad sam ja samo rekla da ja znam ruski i da ona kao ne, kao, kome prodaješ maglu, kako možeš tako pričaš ruski, nemaš prevodilaca, stranac mora imat prevodioca i mora imat nekog iz ambasade, tu je možda i ambasada naša u Moskvi napravila grešku, su oni mislili da će, će biti oslobođena, klub je spremio to. Da, možda neko da je došao iz ambasade, ne bi se desilo tako tragično. I odmah, prvim avionom, ja sam rekla samo isto po pandu, rekao, nemoj samo lisice da me vozite do aviona, treba ući sad u avion sa, 300 putnika, rekao, ne, kao, vi kao ste rekli na sudu da vi hoćete da idete kući, mi samo nećemo da vi ostanete ovde, ja kažem, da li ja hoću da idem kući, ja ne želim više da budem u Rusiji. I tako da sam se vratila kući i posle, trebalo im je dugo klubu, mesec i po dana da to reše i vratila sam se negde u 6. marta, tako. Taman pred play-off. Tamo sam ja završila sve, razumeš? I odigrala sam stvarno dobro. Ali neverovatan propuste klubske administracije. Da, neverovatan. Ja mislim da si ti mene i bila zvala tad za izjav. Jesam. Da. I o tako, jeste. Ja sam, mislim, nemam koga sad ja tu da krivim. Čoveka koji radi administraciju, koji napravio takvu grešku. I kažu meni, neko, ti si se vratila tamo. Preko, ja imam ugovor, ja sam profesionalac. Ide u martu mesecu, vi niste imali gde da igrate. Da, nema. Nema više sve, gotovo. Ja sam imala samo opciju da se vratim u Rusiju, vratila sam se, ja sam svoj ugovor odradila, sve do zadnjeg dana, to je. Kad mene neko kaže, kako si mogla, rekao, nisu profesionalac. Ruska bajka. Ruska bajka. Da, baš. A to u inostranstvu, pa igrala si, eto, i u tom Voleru pomenula si ga. Gde tebi bilo najlepše? Jao, Istanbul, Galatasaray. Da, Galata. Da. Mislim da svi ti veliki klubovi, kao što su i kod nas, Zvezda, Partizan u svakoj državi, ja mislim da to je najlepše osjećaj igrati u tako velikom klubu. Zbog navijača, zbog organizacije kluba, ma zbog svega. Sa Galatasarayem si igrala finale Cup Kupa, tako jest, bilo? Jest.
Lobjanko ti, je li tako? Lobjanko je bila tehničar. Da, Rosir Calderon. Da. Ja, uf, ozbiljna ekipa. Nešić je bio, je li Nešić jest, bio trener? Jeste, mali Gloginja je bio trener. I dobili smo mi boost u kući, lagano, 3-0, ja mislim. I ja imam taj neki tad u Galatasaraju nešto, ovaj, tad kad smo otišli na magnetnu, zglob me boleo i našli su mi kao pače hrskavice da mi je otpalo i šetalo mi je po zglobu. I mislim, kad ono upadne u neki nerv, ja bukvalno zglob nema funkciju i meni su konstantno svi ovako da zglob drmaju pred naš trening ili utakmicu da igram. I idemo za busto, sećam se, došla je i Neli, ovaj, Draganova žena, i ja ne mogu, ujutru stanem na nogu. Ma, nema, ko meni nije taj zglob pokušao da... To je, vidi, kako uđe, znaš, onda okreće ga, sigurno ta da mi to pače hrskavice samo da ispadne, da mi vrati, nema šanse, ovako stoji noga, nije ovo, nije. Jao, kaže Dragan, jevo te, šta ćemo, reku, ništa. Tako, znao, kako ćeš, ako tako, šta kako ću? Finale, jevo, ceva da, Evrope. Da, za trofej. I vidi, ja ne znam, ja sam s jednom nogom bukvalno igrala i izgubimo 3-2 u taj breku, igramo onaj šesti zlatni set i to izgubimo 15, 13 ili 16, 14. Baš nam se nije dalo. Da, tačno nije se dalo. Baš se nije dalo. Da, a ovde u Srbiji, hajde, pričat ćemo posle posebno o Crvenoj zvezdi u Vizuri, kako ti je bilo u dva navrata si? Vizura mi je, kad pravim paralelu sad između svih klubova u Srbiji, ovaj, nekako imala je organizaciju. Da. Da li su i te generacije, te 9-3, 5, da su sad bile dosta drugačije od ovih sad mlađih, klub koji je meni stvarno bio na mestu od svega, od organizacije, profesionalizma, dobrih trenera, dovodili su dobre trenere. Tako da je Vizura me stvarno ostala u srcu i druga kuća, mogu da kažem. Da, sad pominješ trenere, pa često su i menjali trenere. Često. Da. Yes, pričali smo yes, sa Ljiljom Rankovićem. Yes. Kako je bilo privići se? Pa, ja opet sećam se kad je Baltić otišao i sad ja kao ja ću biti trener i napucavam onako i čekamo Jovicu da dođe, da bude trener. Pa se, ne znam, jako brzo se naviknete. Mislim da su i ta deca i Ljilja i Sara i sve one bile tako dobro disciplinovane, utrenirane i htele su. Imale su toliku želju. Ja mislim da, evo sad pravim paralelu zadnje moje ove 2,5 godine u Srbiji i te generacije, ona je svaka htela da uspe. Ona je svaka imala zacrtan cilj da će da uspe, da je tu u Srbiji odradi reprezentacije i inostranstvo. I sve od njih su to i uradile. Da, eno i svetske šampionke. I svetske šampionke. A evo sad već i prošle godine i ove, ne. Ne vidim tu želju, ne vidim to dokazivanje u očima te dece kao što su one bile. Znači, one su grizle. One su ono, još treninga i ne, a sad ne, ajmo samo da ajmo kući. Dosta je koliko je sati, sad se gleda i jako velika razlika. Kao što si rekla, druga, ono, totalno su neka druga vremena i neke druge generacije. Evo, nije to velika sad razlika između Ljilje, Sare i ovih. Ali, ovaj, u odnosu želji, ogromna razlika. Možda i trenera, ne znam. Vizura imala koliko god, imala je dobre trenere, imala je kvalitetne trenere koji se, eto, igrom žalosno nisu dugo zadržali, a ovaj, najduže se zadržao Zakoč, ja mislim da su to sva deca koji su svetski šampioni, da su prošle kroz njegove ruke i drago mi zbog toga, bio je prestrog. I mislim, ja sa 30 godina sam jako puno naučila od njega, ja sam sa 30... A jesi li ga se plašila? Pa, uvek respekt i poštovanje, da. Još imali smo i neki sukob na treningu, nešto, on i ja, gde se nije očekivalo to od nas, znaš, možda i njegov onaj odnos i to, on meni, ja njemu, ali sam se trudila, stvarno, trudim se da ne odgovorim. Znači, jedino ako me baš nešto, ono, ko što me on čačnuo, e, onda sam odgovorila. E, ali to je uvek zajedničko pitanje koje imamo za Zakoča i Terzu, jeste ih se plašili? Jeste, pa ali zato što uglavnom svi jesu. Da, da, da. Ne, ali oni su i autoriteti, i jedan i drugi, i onda verovatno kada dođe do nekog sukoba ili nekog drugog mišljenja... Ne smeju se često, da. Nije kao... Pa, ne, možda se više Terza smeje. Da. Ali mene je neko pitao, kad su me pitali ko mi... Ja sam sa Zakočem prvi put radila tad Vizura, to je bila 2013. I ovaj, ne znam, novinar me jedan pitao ko je na bolji trener. Uf, rekao je tu preteško pitanje. Mislim, sa Terzom sam bila 8 godina i on je od mene
napravio ovo što sam danas i hvala mu za to. Izveo me stvarno na pravi put i ako sam milion suza prolila i neka sam. A Zakoč mi je došao u periodu kad sam već bila formiran igrač, napravila sam neku karijeru i da sam za godinu dana, evo, naučila da, na primjer, da igram odbranu. Znaš, ono srednji bloker, uvek majete, vi nemate pojma, stavite sa strane kola odbrane i srednji bloker. Na, i nije me sramota, mnogo sam naučila, čak i servis me nešto maltretirao, stavio me da serviram sa linije, ja sam to onako, nisam nešto prihvatila, na kraju sam servirala sa te linije. Ne mogu reći ko mi je bio bolji. Prema meni su jedan i drugi onako bili... Korektni. A kako te to nauči da igraš odbranu? Jesu to bili neki savjeti koji ti je davao? Odnosno, više savjeti. Da, više savjeti. Na kraju shvatiš da, da je odbrana osjećaj, čitanje i to. Znaš, kao srednji bloker drvo, ajde, izađite napolje. Znaš, jednom te neko pogodi i kao, vi ne znate se braniti. Evo u Kini, mi srednjaci smo se branili kao i primači, korektori sa onom mašinom koju stave na klupu. I, da, sve sam modra, sam cijela bila. I nema to, ti si srednjak, ti ćeš nešto drugo da radiš, ne, svi rade isto. I to je kod Zakoča bilo i to. Ma sve i blok, i toliko i za blok i za osjećaj. Mnogo sam naučila, mi nije me sramota da kažem, u 30 godina ispravio me dosta i tehnike i sve. Pa čovjek se uči dok je živ. Naravno. Pa da. Da. Evo i sad, ja sam i u Subotici naučila mnogo. Nešto novo. Nešto novo, znaš. Pa da, svako iskustvo je u stvari dobro iskustvo. Znaš, bilo ono loše ili dobro, u suštini svako iskustvo je dobro. Neka lekcija, da. Kako si odlučila da se vratiš u Srbiju posle tog inostranog iskustva, taj prvi put? Aha, pa dobro. Kako mene uvek ne... Znaš, sad svi ono kao, ona kao više igrala u Srbiji nego... Bilo je raznih životnih situacija, tako jedna od tih je bila te 2014. Gde sam se ja... isto htjela nešto razočarala, ali to je više možda, da kažem, u ljubav, kada kao mi žene, znaš, kad se zaljubimo, volimo, nađemo partnera za ceo život, tako sam ja našla, zaljubila sam se i prvi put sam u životu stavila nešto odbojku, rekla sam to je to, ja sam našla čovjeka svog života i ja sam tada, sećam se iz Galatasara i trebala pređem u Fener, ogromno isto neki ugovor je bio. Ja odlučim, ne, ljubav, ja izaberem ljubav, meni Donato menadžer, Italijani kaže, slaki, da li je realno da si mi to rekla, rekao, da, zaljubila sam se, imam 27-8 godina, to je to, to šta, je to. Ne igram više odbojku, mislim, dosta sam igrala, evo, Galatasaraj, znaš, nisam prvak, uvijek sam htjela da budem prvak Evrope sa klubskom, to mi nedostaje. Mm-hmm. I tad sam odlučila da prestanem i onda sam se vratila, kad sam se vratila u Vizuru, 2016. E tako sam se vratila u Srbiju, posle tog bivšeg muža i razvode, onda sam odlučila ponovo igram odbojku. I tako, opet dolazim u Srbiju. Uvek neka životna okolnost me. Da, ali, te vrati. Da, ali nevjerojatno pričala si i o gubicima koje si imala u porodici, problemi na aerodromu, ovo u Rusiji. Sada ova priča, ko ti u to vreme bio najveća podrška? Jel si uvek sama izlazila iz svega onako ili si imala nekog ko ti je bio? Pa nisam, imala sam porodicu, roditelje, oca, mamu, sestru, mislim da je to ono najbitnije. Ja sam odrasla u toj nekoj normalnoj porodici, nekim tim vrednostima ljudskim, normalnim, koje danas vidim da nestaju u tom vaspitanju, u toj strogoći oca, jako strog mi je otac bio, tako da imala sam uvek njih. Oni su znali uvek sve u svakom trenutku. Mislim, ja puno ne pričam za novine, za... televiziju, možda mi to, mnogi mi to zamere, mislim da neke stvari stvarno ne možete da kažete, da to delite sa svojim najbližima i plačete i smete se i radujete se. Mislim da neke stvari trebaju da ostanu između i da oni vam tu budu pomoć. Jel, ovako i kroz sportsku karijeru i kroz odbojku, dok ste tu, dok trebate, vi ste super legenda, da, vi ste najbolje i jako brzo vas ljudi zaborave. I sve ono što ste radili za njih, I nesete vas. Tačno. Ali uvek vam ostaje, znači, prijatelji, porodica i tako. To je jedino što ostaje u stvari. To je jedino što. Evo i posle sporta i posle ovoliko godina, super je dok ste tu, aktuelni ste i pričat će se o vama još dan, dva, posle niko vas neće spomenuti i kraj. Mislim, žao mi je zbog toga, ali tako je. Tako je došlo vreme u kojem živimo i to je to.
Da, pominjala si nešto ranije kako te tata poslao u Beograd, Terzi na čuvanje. Da. Kako ti je bilo kad si otišla iz Zvezde u inostranstvo? Uf, to je šta, da. Trebala sam da idem u Italiju. Ja možda imam dva trenutka koja sada me pitaš kad bi vratila, šta ne bi uradila. Možda je taj jedan odlazak u Francusku, a ne u Italiju. Tad Anja i Đera odlaze u Italiju i ja imam opciju da igram odbojku u Italiji. I ne znam, nešto u dogovoru s tatom. Znaš, Italija mač dve oštrice. Nisam se prepala, jednostavno bilo je kao, možda je to puno za mene. I nekako, nešto sam ovde, ugovor je bio sigurniji nego tamo i odlučim se da odem u Francusku. Sa mamom koja je imala hrvatski pasoš, tad nije bilo ni telefona, ni Skype. Sećam se Maja Ugnjenović i Lakušić. Maj smo pisma pisala i tu sam im uvek ovako po 20 evra u celofan slala, jer su ostale su Zvezdi, znam, pa to je bio. Nisam smela više, kao i prvi put kad sam poslala 20, da vidim, rekao da prođe. Da će da stikne. Tad su pisma bile, ja sam njima dvema pisma i uvek malo parica za džeparac, za izlazak u Beograd. Eto, nešto. I tad ko mama. I tad sam bila ko mama, da. I tako da, Francuska je bila, i na kraju meni bilo super i to. Mama mi je bila 3 meseca, mogla da ostane, tad teško su dobijale vize, tad niko nije mogao ni da ti dođe, ni da ti bude podrška. Bila sam mlada, 19, 20 godina. To je jako mlado da vi odete u inostranstvo i isto ne znate jezik, francuski, niko ne priča engleski. Tu sam morala da idem na kurs francuskog, tako da, nije bilo lako. Ali naučite brzo, naučite osnove. Da, čudan osnove. Mentalitet jako. Jako. Da, baš onako neki nama stran mentalitet. Pa ko je tad igrao u Francuskoj? Jelena Nikolić u Kanu, Kobilski je bio u Tuluzu, bilo nas je dosta, nije bilo dosta naših, ali... Boška možda u Turu je bio. Je, mislim, jeste. Te možda se Francuska tek tad počela i da otvor, to je bila 2004. na 5. Znači da je tek počela nešto odbojku i da dovodim, Kan je bio najbolji, oni su bili prvaci Evrope, ne znam koliko godina, i da ostali klubovi u Francuskoj su počeli malo da ulažu u sport. Meni je bilo po ne znam koliko hiljada ljudi na, baš smo bile onako u tom gradu, malo Malbiju smo bile jako popularne i stvarno su ljudi su voljeli odbojku. Mislim, samo bila odbojka i ragbi. Ne znam da li još neki drugi sport bio u Albiju. Da, i onda posle toga ideš za Volero. Volero, da, Volero. Toga, da. Ali Volero, ja sam bi, odnosno Nina Rosić je moja drugarica i bila je u Volero Cirihu i neka je priča, recimo, što se tiče one strogoće, mislim, kažem strogoće, uzimanje telefona i tako, znam da je ona stalno govorila da je ponedeljkom ujutru meranje. Da, u ponedeljkom ujutru imaju meranje i ukoliko kao kilaža nije koja ti odgovara, to su određene sankcije, ali njoj je bila Ceca Ilić, mislim da je bila trener, i kaže ona da je baš onako bila jedna vojnička disciplina. Kako ne, ja kad sam došla, meni je Karpolj bio trener. Ali Karpolj je više bio savjetnik. Njemu je Jerry, Zet, on mu je bio glavni, odgovorni, prvi taj trener, on sedi čovjek na tribinama, čita knjigu ovako. Misliš da ne zna ništa. Siđe dole, da li je to bio trbušnjak, ponavljanje neko, samo line up, izvedete, sve je znao. I ja sam samo u jednom trenutku došla i rekla, ako se ikad razdere na mene onako u facu kao što je na Ruskinje... Da, skoro sam gledao neki time out onaj koji on drži. Ja sam da. To gledala uživo. Ovo je Ruskinje, dizač Julio Batnini, vi ne znate. Ja sam zanemela i rekla, ako doživim ovo, tako dranje, mislim, drao se na nas i Terza, ja sam, znaš, ali ono je urlanje, ja sam rekla, ja idem kući, ali imali, vidiš, bilo je nešto i sad ja Almu nešto, vučem, Robi Namo Santos mi bila dizač stvarno za mene, Ponja, ona, Lobjanko, imala sam sreće, igrala sam sa vrhunskim dizačima, žena je, nije crtala lopte, nego, i ja sam, nešto nisam dobro uradila i opsovala sam. Sam čuješ, line up, si line up. I on meni, Erić, izađe, ja izađem i meni kaže, Nikolaj Karpolj,
razumem ja hrvatski. A ja ovako rekao, rekao sad kreće, ono, znaš, kao, samo da znaš da ja pričam hrvatski i da možeš sa mnom i kao, nemoj mnogo, ja psuješ, vi si tamo, volite da psuješ. Rekao, dobro, rekao, treneru izletelo me, ne mogu ovu almu, kažem, pa šta ne možeš, da sad psuješ? Ne reći psuješ, nego moraš telo da namestiš, znači moraš ono, nije, ja rekao, dobro, tako da sam posle morala da vodim računa, tu nisam mogla ni daš da pričam. Kad je karpulj tu, to nema. A čekaj, kada prekida trening, kaže line up, svi stanete na liniju i onda on... A to je mirno, to ne, ma kako ti, ja mislim da ne trepćeš. On kad se dere u tem, ne smaš trepneš. On ti kaže, ne smaš da zatvoriš oči. Baš je bio strog. Neverovatno. Prestro. Dobro, uf, promenila sam i ja trenera, ta... Da. Uf, Volero te 3 godine. Ali u Voleru je bilo nekako, ovaj... onako jako puno naših devojaka i u tvoje vreme i Nataša Krsma, jel tako igrali ste zajedno Nataša? Bilo nas je u 8, moja posljednja godina, 8. Ko je sve bio tu? Pa znači tu se priča samo srpski u suštini. Pa da. Da. Ovi su drugi morali da nauči. Bila je Đera, Anja, ja, Branka Sekulić, u kome fali, Ana Antonijević, ko je još bio? Bilo nas je dosta. Uf, bilo ko je još bio. Je li trener bio... Vesko Ivanović. Prvo je bio Miki, pa su Miki, pa je Miki otišao, pa je došao Vesko. Ja ne mogu se setim ko je još bio. Nataša Krsmanović. I vi ste tu... Sanja Tomašević. Bilo je nas baš dosta, samo da mi neko ne promakne. Da ne promakne, da. Neće se naljutiti. Ko je bio, Vanja Banković nam je bio... kondicioni Siniša nam je bio fizioterapeut, bukvalno zvali smo ga Srpski Volero. Svi pa da, pa bio je. Bilo da, nas ono sa ukupno i Bojan Šimurina menadžer, znači cijela ekipa. Da. Evo, pominjaš i neke devojke sa kojima si u Zvezdi igrala u toj generaciji kad ste se probijale, čujete li se sad? Pa čujemo se sad, dobro, s Kali već viđamo, evo već 2,5 godine, Anja je ne znam koliko dece rodila, znaš, ono, opet... Mnogo brzo živimo i iskreno ružno je reći nemate vremena i onda mi nekad bude žao što tako izgubite kontakt, ali kad se uvek sretnemo ili negde vidimo to kao da smo se juče ono prestale da igramo ili nismo još zajedno i onda svi pričaju o deci i to ja i kažem ja i dalje, reko jurim loptu, to je moje ono glavno pika da odgovorim šta ti radiš, ono jurim loptu i dalje. Ali ovaj, kad se vidimo i to, kao da smo se juče rastale, to su prijateljstva za mene koja ostaju za ceo život i to je nešto. To je ono, dok si mlad, ovaj, stekao neke prijatelje, da to ostaje za, do kraja života. Da, s njima si igrala i u reprezentaciji, da. To je bila ta generacija kod Terze. Dobro, mi smo, da, Jugoslavija, Srbija, Crna Gora i Srbija. Ja da. Da, 3 dresa. Da. Samo obukla. To je od 2000, koje treće, druge, koje si godine ušla? Prva. Prva. Da, prva, posle mog tog. Da, kad smo prvu titulu osvojile, tad je i Terza, ovaj... Evo imaš da. Da se podsjetiš. Da, ovo smo otvarali Marakanjizu. Jeste. Da, kakva je ta utakmica bila. Ovaj, da, tad sam prvi put, ja mislim, ne znam koliko, 20, 30 hiljada ljudi je došlo na otvaranje. Pored Marakane, najveće sale u Brazilu, Marakanjize. Znači, to je bilo ono, izlaziš, tresaš se. Tako da, lepo je. Šta si me pitao za reprezentaciju? Pitao sam te, da, koje godine si ušla u reprezentaciju? Pa te, da, 2001. Kad smo prvo u titulu i kad je zakočao, ovaj, imao taj, šta se on na utakmici imao, neki oblik infarkta, mislim, i ta Terza preuzima reprezentaciju i dolazimo Anja, ja, ko je tata Đera, nas 3 smo bile pozvane i sve ove tade Užice bilo i Zvezda. I iz Radničkog je bila, ja mislim, Lončar. Mm-hmm. Tako, uglavnom napravljena je reprezentacija Zvezda Užice i Radnički je bio dobar. A jesi mogla pretpostaviš da će recimo Terza da bude ono što je danas, odnosno da li se naslučivalo da će da dostigne takve... No, mislim da niko od nas nije naslučivao. Ni uspeh, ni da ćeš jednog dana biti prvak sve, ne. Da. Možda smo i mi jesmo kao generacija malo to i pogotovo kad Užice je vladalo, ne znam, 90 godina je bilo ono, konstantno prvo i mislim da u Beogradu kao Beogradu i okolini Beograda da odbojka nije ni postojala, dok mi nismo došli, mi smo to
da nije bilo telefona, gostovanja na televiziju. Znaš, ono izađeš u Blicu, da li pravite ajvar? Znaš, da, reko s kumom, s mamom. Toliko smo bile popularne, ne, ljudi su nas bukvalno prepoznavali na ulici, nije bilo telefona. Ja, non stop smo bili na TV-u. Da. Toliko smo ne znam, donele tom titulom Beogradu i okolini da, eto, od prepoznavanja do izlaska svih novina i to su na naslovne stranice. Ja prvi put kad sam sa vizurom osvojila titulu, sad smo mi titule, sad očekujem kao ja pre u Zvezdi, sve novine, to Politiku kupuješ, to nije sad bilo samo ono sportski žurnal, Tempo, ne. Tempo, nigde. Da. Vidim, ja kažem, šta je ovo? Naslovna strana žurnala, ništa. Ja rekao, šta je ovo? Ovako slika, ovako crno-bela, mi ovako mala vizura osvojila. Ja rekao, baš mi je bilo žao. I onda sam videla da je, ono, kako smo mi pre 25 godina, evo sad, evo i UB, koji su, imaju uspeh i Zvezda opet da nije kao pre. Pa mislim, žao mi je, najbolji smo na svetu i toliko uspeha imamo sa odbojkom. Ja, možda smo malo i razmazili sa svim tim, da, sa svim tim uspesima, pa se malo onako naši pa ne uspavali. Da. Kod nas lepotu, to niko ne oprašta, znaš, pogotovo ne uspeh nešto, ako ne uradite, odmah ste klinči. E, a reci mi, spominješ tu utakmicu, spominješ titulu sa Zvezdom i spominjala si ranije one pune šumice i ljudi. I tu ima ova utakmica protiv Jedinstva iz Užice. Da, da. Kada ste gubili, je li 24, tako? 24-19 je bilo. 24. Ili 18, ne mogu se tada, ili je bilo da. 19. Da. I 2-1 gubite, znači oni imaju 6 meč lopti. Da, i da osvoje titulu na svojim šumicama. Da, da ovako puni šumicama. Vi ne, sa sve delijama. Đera je na servisu. Da, da, jeste. I ja posle sam ja pričala kad smo došli u reprezentaciju, znaš, i sve one su tu bile. Jana Antonijević je dizala, nikad neću zaboraviti. Znači, Krsmanović uče Tempo, Sanja Starović je u 2, Vesna Tomašević je Pajp i Jasna Majstorović je u 4. U 4. Imaju da reše lagano. Ako, da. Možeš, mami, da hoći. Sve gledamo, da. Nego da. Jasno, kako Jasna. Mislim, libero igrala, znaš, ono, mislim, Čebić je bila libero, ali tako? Čebić je bila libero, a Jasno je stavio zakoč primača sa Vesnom. Mislim, kao Terza, samo kažem, ne idete u 4. Tad Anja Spasića, mislim, 2-3 bloka, Gaga je tad, ja sam napolju, Gaga je napred, Đera, smeč, servis i sve snage bez greške, vidi. I ono, tačno je dizel, Ana, ide Sara blok, Starović blok, Pajp, ne znam. I bukvalno smo blokom rešili. A Jasna sama u četvorci, ja mislim da je samo gurnula ovako, samo da je ovako skuvala, mislim. Prošla. Da, prošla bi 100%, niko nije on reagovao. A nevjerojatno je ovo fotografsko pamćenje koje imaš, jer imali smo neke goste koji ne mogu sjetiti šta je bilo pre par godina, ali ovo je bilo 2001. Koje godine? A, ta, ne, ovo je bila... No, kasnije. Ne, ovo je bila, mislim, ova posljednja titula. Ovo je bila... Četvrta ili peta? Ne, treća na četvrtu. Pa, znaš kako su ono godine, i ja više pomješam godine, da, ne znam koje. I komentari na televiziji legendarnog Duška Korać. Da. Uf, da. Se pa ima taj snimak i dalje... Kruži. Kruži, tako kruži, da, ima. Da. To je istorija, to je... Pa jeste istorija, Ko što sam ja svaki put... Pošto mi smo uvek imali prednost terena zato što završimo prve ligu i uvek smo u 5 utakmice igrali, uvek je to bilo u šumicama, u šumice su neosvojiva. Ja svaki put, znaš, kad zovu te za intervju, kažem, ma da, diže Slaki pehar u velikom parku, nema šanse. Znači, da. Pored onih trubača, znači, dođu i naše delije. Ono, ne, mislim da su te utakmice koje, ja mislim, se više... Ne mogu se ponoviti. Ne mogu se ponoviti, niće nikad se više napuniti veliki park. I taj rivalitet koji je bio, jeste. Da. Ali mi smo stvarno bile dobre sve drugarice, znaš, ono, i... Ali drugačije smo igrali. Ta, to srce, ta emocija, ti zagrlja i ta ljubav što smo mi imale tada, žao mi što to nema danas. Da, a to je nekako sad sa klubskog prešlo na reprezentaciju i sad je samo reprezentacija. Jest. A mi smo tad morali prvo klubsko, pa da uopšte reprezentaciju, pa da igraš pred kvalifikacije, za kvalifikacije, da uopšte odeš na neko jače takmičenje. Mi smo ono, bukvalno iz blata morale...
da dođemo do nekog velikog takmičenja. A šta je s tobom bilo 2006. kad je osvojeno na svetska bronza? To je neka povreda bila? Pa da, to je bilo volero taj. Uh-huh. Strašni. Čuveni. Da, ali ja sam se povredila gde smo igrali? U Poljskoj. Ne, Sheffield. Kad smo se mi plasirale na to svetsko, ne znam, posle koliko godina. Terza, trening, pre 10-9, nema šanse. On spava, on, znaš, i nama daju termin od 7. I mi svi kao, jao, super, nemamo treninga. Ako, kaže, Tere, sutra trening u 7, i mi svi, jao, ajde. I, stvarno je bio dobar trening, ako je bilo 7 ujutru i to, i nešto Maja, ja se zezamo, Đera, nešto Koreju, tata počne da se ta već, ta Koreja puca konstantno. Ja kažem, ja meni Đera, ja tebe kad izblokiram, rekao, ma, Đero. I meni Maja diže loptu i ja smeč. Znači, ta lopta je pre se spustila na parket i onda sam, bukvalno sam doskočila na loptu. Na loptu. Da, i tu je puklo sve. I samo je Tereza rekao, iznesite iz terena, igra večeras. Ja sa Vesnom čitao kuću sobi, Siniša dolazi, idemo, luk, kupus, to je zglob. Izvlačenje. Da, izvlači, ti ne veruš. Smrdi ceo hotel na luk, na kupus, znači, i kaže ovaj, a Terza ljut, be, kako to, ne priča s tobom. Ti kad se povređiš, samo kaže, samo da ne gledam, samo izbaci napolje. I ulazi meni ovaj Vesna u sobu i kaže, slaki igraš. Nemo zglob, ja ću posle saznat da su meni pukle svi ligamente, sve što je moglo pukne. Ja kažem, kako igram? Kažem, no, lepo igraš. Sad sam imala ovaj sastanak s Terzom, mesecima se spremamo ti ja u dijagonali, on nema s kim da igra, treba na svetsko da se ide. Ja kažem, kevo, ja ne mogu da hodam. Kaže ona meni, šta ćemo, tape. Ja hodam, šepam, pred utakmicu nalazimo se u lobiju, autobus. Ja hodam, kažem, Vesna, ne šepa, je rekao, Vesna. Sklop, ti ne, pukao sve. I ja nekako, noš, a ovako suze idu. Meni ne idu suze na dole, kunem ti se, ovako idu. I kreće utakmicu i mora da postava Slađana, Vesna. Ja ne znam, ja se ne sjećam ti prvi. Ja mislim od bola da se ne sjećam. Čekaj, ali nije imao niko drugi da igra ili oče? Ma imao je nego. Da. Eto, ta glupost, šta, skačete na treningu. Šta. Aha, na, mislim, kao je teo da, je više, da te nauka. Da, lek. Lekcije. Da, lekciju. Pokazao mi lekciju i još je bio tehnički timeout i on mrta hlavak na timeout kao, a tebe nešto boli? I ja ovako, je rekao, Terza sklop, a ja plačem, ne znaš, bol. Je rekao, ne mogu, stojim, kaže me, kupi mi se Sočiju da te ne gledam, skloni, vaksiniš, skloni mi je, znaš, ono, i... Tako da ja tu se povredim i dođem u volero. Potpišem ugovor na 3 godine, tad je kao, to je bio kao uvek plan mlađe igračice na više godina. I ne, slagala sam te, ja ću u Francusku, ja sam se znači pre Francuske povredila, ja sam izdržala nekako Francusku bez tih ligamenta i toga i dolazim u volero, bukvalno ti nemaš ligamente, ja hodam, izvrnem zglob. I stasu ovo, ono, Bojan, vamo tamo i kažu da snimimo to i, o, kaže čovek, odmah operacija nema, šta. I tad, sećam se, ja se operišem, tad je Darko bio ovaj, direktor reprezentacije, zovu mene da ja idem sad, da idem na svetsko i to. I kao da idem u Grčku negde na neke terapije, snima nešto, međutim, ti ne možeš, ja, meni je povreda, ja mislim. Već hronično. Pa, na, i već je operisao, sve je novo, nije bilo realno, a evo sad mogu da kažem, ko se nadao bronzi 2006. Da, nevjerovatno, da. Stvarno, evo, kao što se niko nije nadao, da ćemo mi svi da imamo velike karijere i da će Terzić biti najbolji trener ikada, ni u tom trenutku niko. I ja sam možda negde tu bila, dobro ide se na svetsko, plasirala sam se, možda je bitnije zgloba je, i volero je bio rigorozan. Znači, bukvalno... Bilo je ili, znaš, nisam imala mnogo ovaj, mogućnosti da biram, mladi ste, počeli ste da zarađujete neki novac, bukvalno počeli ste da igrate za pare, imate strogog predsjednika kluba, već spomenuo, svašta je bilo i izaberem da to
oporavak i to, a ne da odem na svetsko. Da. Mislim, sad kad bi mogla vratim vreme, to nikad ne bi radila. Da. Sad, ne bi se ni operisala, nego bi bez, opet bez ligamenata, kupus, luk, idemo, siško, znaš, čizme, štake, skakala bi s jednom nogom, samo da, da, sam, da sad mogu da se vratim na to svetsko. Ipak je to, mi smo 4 godine, šta smo prošli, kvalifikacija, da, da bi došla 2006. na svetsko. Mislim, stvarno mi ostaje žal. To je jedan onaj trenutak kad bi mogla da vratim vreme, šta ne bi ovaj... uradila. Par puta si spomenula u razgovoru i Kevu, da nazovem, Vesnu Čitaković, koliko je ona značila uopšte našoj reprezentaciji. Ona je bila stubija, mislim, te ekipe. Kao i stvarno je bila Keva. Mene su ovaj devojke iz Užica baš volele, uvek su me vodile sa sobom i tako kad smo bežali iz karantina, hotela, ja kažem, nemojte mene, rekao, vi ste ovde osnova reprezentacije, stub, a ja, znaš, mu tek poziv reprezentacije, ne, slaki, ideš sa nama, tako da su me uvek starije. I od prvog dana, evo i dan danas smo jako dobre drugari, čujemo se, ono, ako ne svaki dan, i uvek je za bilo koji savjet, i sad za Suboticu, kad sam se čula sa njom, i pre nego što ću da odem u Suboticu, mislim da mi je jako dobar prijatelj, da će mi reći onako kako jeste, i kad sam u pravu i kad nisam. Ko što mi je rekla, možda je sever tvoja sreća, idi probaj što da ne. Ili kad mi je rekla, ok, ako si to odlučila, ako se više tu ne pronalaziš, onda bolje idi kući. No. Tako da i dan danas ovaj, mi je kao Keva i za te neke savete sportske, onako ljudske, da mi kaže, da me usmeri, da ću je poslušat, hoću. Kao i za UP što je bilo da zove mi. Da. Pa dobro, njeno veliko iskustvo zaista. Kako ona ne? Ima. Kako ne? Ona je, ja sam 1% stroga koliko ona bila stroga. Ona je baš bila stroga. Možda sam tu negdje i gledala nju, znaš, ona mi je bila idol, možda sam, znaš, ono, ali ona je baš bila stroga, ali je bila drugar i prijatelj, ali mnogo u terenu je bila opasna. Da. Baš je bila, i svi su se plašili, mislim, plašili. Evo i mene, kad mi neko kažem, tebe se svi plaše, kažem, ljudi, ne ujedam, šta me se plašite, samo zavisi kako se postavite. Sa mnom ja kažem, može sve. Ja svojoj deci svoju rekla, ja sam bila u vašem i 18. i u 20. i u 25. i 30. i 35. Vi niste u mojim, ja sve razumem kroz što prolazite. I za izlaske, i momke, i probleme, i za sve imam razumevanje. Znači nisam mora neko da bude za... kompromis. Samo bude kompromis, da. Imam za sve razumevanje, ja sam bila u tim godinama. I šta ću ja sa ovim klinkicama od 18 godina, ej, ne idete u grad, a meni i Maju Gnjenović nisu mogli ovaj uhvatiti da smo u gradu, razumeš? Mislim, prošla sam te godine izlazaka, kad si išao, kad ti odbojka bila, niko nije znao da mi na prvom mestu, znači, ono, željan si bio svega. Znaš, tad nije bilo telefona, nije bio fiksni, pa si javiš na fiksni, pa Terzo zove na fiksni, pita, jel spavate? Znaš, ono, je, kažem, da, mi obučene ovako. Krećite. Čekamo prilike još jednom da zazvoni fiksni, ne znam da li je. I onda već. Da li je zvao treći, četvrti put, ostavno, zaspale smo. Spavate, da. Pa ne, znaš, obučene, tad fiksni, znam se šta bi bilo naše vrema, smo mi imali ove telefone. Bilo je, stvarno, bilo je svašta, majka. Da, dobro, lepa priča. Kao, pa sjajno. Hoćemo da pređemo na naša blic pitanja, ali vrlo lagana, koje postavljamo našim gostima. Moje prvo pitanje je da nisam odbojkašica, bila bih. Neki, ajte, biznis, neki organizator, nešto, pošto sam ja super za te organizacije, za spajanje ljudi, znaš, tako, može tako nešto. Neko veliko organizacije bi radila. Neki team manager. Pa možda neki team manager. Pa više onaj biznis. Da, biznis varijanta, ne sportska. Sutnica do kolena, mala štiklica, košuljica. I mislim, i tu sam školu završila i možda bi to. Je li to onda odgovor na pitanje kad prestanem da budem odbojkašica? Opa, vidi, to je da nisam. To je sad, ono, znaš, ono, da sam išla tim putem. A sad, mislim, trener. Da. Da. Pa dobro, imaš veliko iskustvo, pa sigurno je to neki ovaj, logičan sled. Jer ja gledam, recimo, posle karijere, ne možemo svi sada da budemo svi naučnici, doktori. Ili da vodimo podcast, da. Normalno je da to u čemu si bio ceo život, je li tako? Pa, što da ne pokušam. Kad pričam sa nekim, svi mi kažu da imam to nešto. Da imam da vladam sa decom, da me slušaju, taj neki autoritet.
koji danas nestaje, da bi mogla. Što da ne probam? Evo, završavam već nešto za trenera. Možda kad je trebalo da završim za trenera, ja sam izabrala taj menadžment, što smo pričali. Ja sam išla tu ekonomsku školu, sve se nešto vrtelo oko ekonomije. U naše vreme nije bilo mogućnosti kao sad fakulteta i svega. Tako da, trener. Pa ajde. Dobro, super. A šta ti je najteže padalo tokom karijere? Pa, inostranstvo, odlasci od kuće. Da, to ono, suze, aerodrom i jedva čekanje da se vratiš kući. Možda mi je to najteže. Da, a spominjala si puno trenera sa kojima si radila. Ko je najbolji s kojim si radila? Uf. Preteško pitanje. Da, ima ih dosta. Dobro, s kim ti je bilo najprijatnije? Pa ajde. Ajde reći ću za Zoran Terzića. Ipak je on početak svega i opet ću da ponovim da ne bi bila ovo što sam danas, da nije bilo njega. Dobre. Evo njega ću. Da. A šta smatraš najvećim uspehom svojim? Pa, ajde da iz svega ovoga, svašta sam stvarno prošla, mi ostane kada negde odem, kad se s nekim čujem, ostaje mi to, Slak je stvarno dobar čovjek. Znači, možda ja sam stroga i to, ali eto, smatram da i da sve ove ludnice koju sam prošla, da mogu da kažem, da me to dobar čovjek, dobar prijatelj, dobar drug. Mislim da mi je to bitnije od sad svih titula i medalja. Mm-hmm. Eto to. Bravo. I poslednje pitanje koje je isto za sve naše goste, šta želim sebi? Sada? Šta bi sebi poželila sada, u budućnosti? Uf, da budem skromna ili neskromna? Neskromna. Kako ti hoćeš. Pa vidi, pošto ja neke visoko stvari nisam uradila u svojoj karijeri zbog koje je ostao neki žal, eto, možda kao trener da ispunim sve to nešto što nisam kao igrač osvojila. To je ta evropska titula, ono, Liga šampiona. Pa, klubska, da, to mi nedostaje. Igrala sam, svake godine Ligu šampiona i baš nam nedostao mi Final Four i finale sa Volerom i Mursijom. Mursijom nismo spomenuli, Španom smo bili ozbiljna ekipa u Evropi. Tripla kruna bila, je li tako? Dve godine za redom, da. I igrali smo svake godine Ligu šampiona i eto, da to nešto što kao, ako se ostvarim kao trener, da sve što nisam uradila kao igrač i da radim neke stvari drugačije, da pokušam sebe da promenim, da ne budem ovako, kao što sam ja, iskrena, dobra, mislim da ću morati mnogo kod sebe stvari da menjam, jer danas to i ne prolazi. Da. Mi ti želimo da se tvoje želje ostvare, ali isto tako i puno zdravlja i da ostatak sezone provedeš u nekom klubu i da to mi je sad najbolje. I da izdominiraš, naravno, kao što to i radiš. Hvala ti što si bila naš gost, nama je bila čast da pričamo sa tobom. Hvala puno, hvala vam puno. A vama hvala što ste gledali ovo još jednu epizodu serviranja, nadamo se da ste i vi uživali. Tako je, gledajte nas sljedeće nedelje, čitajte i gledajte Sportal. Ćao!